Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Malo pa smo bili na magistrali, prošli da vidimo kako izgledaju prvi sati novog puta, naravno, naroda ima. E sada ono što bi ja želeo da odradim, to je put odavde Vinogradska ulica, ali moram da idem prema isključenju da vam pokažem gde bi trebalo da bude jedno od isključenja kod Pilane i da se uključimo gore na Surčinsku ulicu i sa te ulice idemo prema aerodromu Surčin. To je ono što je bitno za današnji video, da vidite gde bi otprilike trebali da budu ti ulazi i gde bi trebalo da se spušta buduća linija prema nacionalnom stadionu i da se povezuje naravno sa magistralom Novi Beograd Surčin. To je ono što je bitno. Jel u nastavku kažu da bi tu trebao čak da prolazi neki autobus, pa spominju neke linije nekog voza, svašta tu ima nešto u najavi, ali o tom potom. Bitno je da se ovo polako završava, pa ćemo pratiti dalje. Ostani 300 mesto, hvala vam puno svima. Zapratite, lajkujte, hvala svima koji prate sve moje kanale koje vodim. Idemo da vidimo ovaj stari deo puta, tu znate, negde na nekom mestu je manje više dobar, negde ne valja. Sa strane nema mesta za pešake, moraju da hodaju ovom zemljom, ili da idu preko blata, ili da idu preko trave. Eto, drugačije, ne mogu da stignu nigde. Jednostavno to nije napravljeno na vreme. Sad da li sam ja pogrešio, da li gore trebalo skrenem levo, vrlo, vrlo verovatno, ili ćemo na sledećem isključenju, samo da vidim da ne pogrešim, to mi je bitno. Mora da ide, mora da ide ulicom, nebezbedno, totalno, totalno, nebezbedno, rekao sam, barem jednu stranu samo da odrade sa trotoarom za pešak, ništa drugo, ne mora dve, nema mesta, ne mora, dajte jednu, dajte jednu. Kad nešto ne može, duplo, može da bude single, ništa nije sporno. Na ovom delu puta ograničenje 50, tako da znate. Stajališta loše uopšte ne vidi se da je stajalište. Ovo je na 3 minuta do Novog Beograda, gde stanovi koštaju po par hiljada evra, kvadrat, naravno. I ovde kao da ste u nekoj drugoj državi. Nije se mnogo vodio da računa ovome, nije, vidi se, ali naravno mora. Sad ću početi i drago mi je da se i ovo sređuje, kao naravno i cela naša Srbija, tu nema priče, ali jedno po jedno. E, idemo sada levo, ja mislim da dolazimo na gornji deo, ovde su radovi, ovde je bila, kao što znate, njihova prestaništvo China Construction i mi sad idemo gore, mislim baš da izlazimo na put prema ovome što sam malo pre rekao, Pilani. Evo ovaj put, vidite, to je u dve trake, navodno i ovde ima prostora, vidite, strane može da se uradi i deo za otpadne vode, navodno kažu da bi bilo četiri trake, da li realno, ne znam. Evo, to je to, i dolazimo direktno, izlazimo na Surčinsku ulicu. Evo ga, brzo, super efikasno. I sada nastavljate dalje. Oni bi ovde negde hteli da preseku put, da ide ovom stranom, pa da ide preko njiva ovih negde, gde bi oni to probijali, nemam tačnu lokaciju, ali da ide preko njive i da dođe na kružni tok kod aerodroma. Sad ćemo doći do tamo i onda će vam sve biti mnogo, mnogo jasnije otprilike gde bi oni to radili, šta oni to planiraju. Danas na ovom delu vidimo manje saobraćaja, kao da se malo rasteretilo ovde. Da li je, zašto je nedelja, pa nam se čini, ne znam.
na 100 metara sa leve strane idemo isučenje prema aerodromu. E sad, da ne bi oni dolazili do ovde, naravno, da ne bi morali da kruže celom dužinom, onda će oni da iseku njivu i onda će to sve biti mnogo, mnogo bliže, što i jeste poenta direktno kad prođete pored pilane da se uključite i dolazite na taj potez. Idemo dalje. Ovdje, kao što vidite, sa leve i desne strane mnogo već stambenih zgrada. Širi se to, za koju godinu nećete moći da kupite ni stan ovdje, kamoli slobodan plac, to je znak velikog naseljavanja. I sve je sada tako blizu kada su putevi široki, kad je sve prohodno, sve može, sve se stigne. Tesla parking, kilometar odavde, sa strane osline cevi, tu se radi deo puta, treba se radi vodovodna kanalizacija da se proširuje. I ovde ima mnogo planova, svašta nešto je novo planirano za ovaj deo. Mi ćemo ovdje polako stati, pa ćemo nastaviti priču. Kružni tok, kao što sam malo pre najavio. E sad, kad izđete na ovaj put prema aerodromu, skroz levo to je mjesto na kom idu, kao što vidite, automobili. E sada, u daljini, preko njive, ovako ravno, seče se njiva i dolazi se direktno na ovaj deo kružnog toka. To je ono što je plan. To je ono što je aktuelna priča, da ide iza autoplaca ovoga, iza parkinga i dolazi na postojeći deo. To je u stvari najbitnije. Da se sa aerodroma direktno spustite, da ne morate idete od prećujete saobraćaj na Sučinskoj, spustite se dole, preće samo taj deo Sučinske, vjerojatno će biti ponovo neki kružni tok ili semafor, spustite se dole nizbrdo i dolazite na magistralu, dolazite na nacionalni stadion. Eto, to je to. Jednostavno, ljudi koji nekada, korisnici, kada bude završen nacionalni stadion, govorim hipotetički, u nekom budućem vremenu, naravno, završi se, igra reprezentacija, svi vole reprezentaciju, naravno, šta je tom nekome dođe iz inostranstva, da se napravi ti neke čarter letovi, on dođe u jednom danu i vrati se u jednom danu. Eto, to je u stvari poenta cele priče, naravno, bez svih tih puteva, bez svega toga, to ne bi bilo moguće. Ovako je sada sve, kao što vidite, kao na dan. Može, naravno, Bože zdravlje da sve potraje, samo da nema nekih problema i sve će biti kako treba. Danas radimo i ovaj aerodrom, pošto najavljuju sutra neke kiše i ostalo, pa ću morati dva videa nekad odradimo. Hvala vam puno svima, ostanite na istom mestu, prijatan dan, zapratite, lajkujte, hvala svima i vidimo se sutra, naravno, novi video, novi teren. Svaku dobro.